Na sednici Skupštine opštine Paraćin, 40. po redu, jedna tačka dnevnog reda izazvala je široku raspravu sa neobičajenim brojem učesnika. Radi se o rešenju o utvrđivanju ekonomske cene programa vaspitanja i obrazovanja u predškolskoj ustanovi Bambi. Ekonomska cena je povećena, pa je povećeno i učešće roditelja, i to za 145 dinara, dok je cena predškolske pripreme smanjena za 508 dinara. Odbornici Srpske napredne stranke bili su protiv ovakvog rešenja, tvrdeći da cena i učešće mogu da budu manji, jer je većina roditelja u teškoj situaciji. Ja sam Skupštini dala čak i predlog da se ova tačka povuče iz današnjeg dnevnog reda na izle namere. Naime, ekonomska cena programa, mislim naravno dugujem obrazloženje, ekonomska cena programa vaspitanja i obrazovanja u predškolskoj ustanovi Bambi, uparaćeno je 25.880,18 dinara. Ne želim da ulazim u to uopšte kako je došlo do ove cene, do formiranja ove cene, ali istraživanjem cena širom Srbije došla sam do saznanja da se ekonomske cene u opštinama znatno razlikuju. Tako da ekonomska cena recimo ide negde od 15.500 dinara koliko je u Nišu do 20.000 i nešto malo preko koliko je u Beogradu. Zaista se nameće sada pitanje, pazite, opet nisam mogla da dođem do svih podataka, pretpostavljam da ima i nekih nižih cena od 15.500, ali neka ostane na ovome što sam mogla da istražim, tako da mislim da ova ekonomska cena koju smo formirali, odnosno koju su nadležni za ovo formirali, mogla da se malo koriguje. Tako da predlažem Skupštini da dobro razmisli i ne donosi brzoplete zaključke i odluke i da se u cilju rešavanja nekih gorućih problema u našoj opštini ovom prilikom formira neka vrsta radnog tela koje će razmotriti mogućnosti da participiranje roditelja u ceni boravka dece u vrtiću ne bude 20, već 15%. Evo ako ja imam jedan predlog, pošto na početku godine, da sva deca koja idu u predškolsku ustanovu Bambi do kraja godine ne plaćaju ništa. Neka plati onaj koji je izbacio pare iz budžeta. 12 miliona dinara je izbacio neko. Tako što je donao odluku da se vaspitačima smanji koeficijent. Žene se tužile, dobili su. Hoćete da kažete da vi verujete u tu priču da je to uradio obračunski radnik. Hajde da vidim ko veruje u tu priču. Znači, uradio je jedan čovek. Neka on plati besplatno školove, odnosno odlaze dece do kraja godine. 12 miliona dinara. Hoćete da povratite u priču da je još uvijek određene službe, organi, radi svoj posao i da ne mogu da završe to posle dve godine dana. I u tu priču da verujete. U to dece neće da povratite u priču. Odbornik Demokratske stranke Bogdan Babić objasnio je da se radi o novom pravilniku. Ja samo hoću da kažem, predsjedniče, da je novi pravilnik o merilima za utvrđivanje cena usluga vrtićima i obdaništima stupio na snagu 1.1.2015. godine i da je po rečima nekog gospodina Bogoljuba Lazarevića iz Ministarstva prosvete utvrđeno da roditelji plaćaju 20% ekonomske cene, da je ekonomska 20%, ne više, ali 20% tako utvrđeno ovim pravilnikom, da je ekonomska cena u Beogradu 30.000 dinara, po rečima gospodina gradonačelnika Siniše Malog, i da će roditelji od 1.1.2015. godine da plaćaju 6.000 dinara po svakom detetu. Tatjana Tubica je međutim rekla da se Paraćin ne može u ceni upoređivati sa Beogradom i ustvrdila da zakon nije odredio donju granicu učešća roditelja. Naime, tumačim te zakone već nekoliko dana. Rečeno je da roditelji maksimalno mogu plaćati 20% od ekonomske cene, a ne više od 6.000 dinara. Prema tome, kako je Boko izračunato, to jeste 30.000 dinara i 20% toga jeste 6, ali to je maksimalna cena. Da li mi zaista moramo u ovakvoj ekonomskoj situaciji da se držimo maksimalnih parametara? Nigde u zakonu nije predviđeno koliki je taj minimalni parametar. Ako Crna Trava može
da ima cenu nula, pa nebitno zašto koja crna trava. Mi smo imali poplavu, imamo veliki broj nezaposlenih građana, imamo pad nataliteta, imamo katastrofu na pomolu. Molimo da se čujemo. I vi tražite sada da izmuzemo roditelje do kraja koliko god možemo. Kako vas nije sramota, pobogu? Ta deca ipak moraju da prođu predškolski program. Kolegine Sutović, nemate pravo da tako se obraćate odbornici. Izvinjavam se, ali ono znači, jače od mene jer se možete obraćati uvredljivo. Ono što je važno, to je da su roditelji veoma zadovoljni uslugom koja se pruža u predškolskoj ustanovi Bambi, da su veoma zadovoljni uslovima koje imaju tamo deca, da je Paraćin jedan od retkih gradova gde ne postoji lista čekanja za obdanište i zbog toga moramo da se ponašamo odgovorno prema deci, a to o čemu vi pričate, to je populizam, to je demagogija, to je udvaranje biračima. I odbornica Demokratske stranke Marina Jovanović nije prihvatila naprednjačke ocene predloženog rešenja, a naprednjački odbornik Sveta Mladenović ponovo insistirao na odgovornosti za 12 miliona isplaćenih u Bambiju po sudskim presudama. Radim u vrtiću, znači tamo sam pomoćnik direktora. Strašno me vređa to kad kažete da maltene niko ne brine o toj deci. Ako ste već pomenuli, koleginice Tubica Poplov, samo me interese, da li ste i koliki broj ljudi javio telefonom da nas pita u vezi poplave, da li nam nešto treba? Da li se neko javio da dođe dobrovoljno da pomogne da se očisti podrum koji još uvek nije sređen? Jer još uvek izbija vlaga iz zidova, ma koliko se i direktorka i ja i svi ostali trudili za vrtiće da uradimo nešto tamo. Znači, u to vreme, kad nam je najteže bilo, niko se od vas nije posetio da pita da li vam treba pomoć, sem, prošli put sam rekla, Bratislava Milojevića koji nam je poslao ljude. Predsednik opštine zajedno sa ekipom koja radi s njim u opštinu, skupljali smo donatore, slali ih kod nas, donosili su ljudi novac, drugi se niko nije pitao. Sad, kad svima gori pod nogama, kao političkim partijama ili čega god ne znam, onda pominjete svi vrtiće. Zašto je vrtić bolna tačka svima, mene to interesuje i želim da mi se objasni. Mislim da je ova konstatacija Marina da se ovde izlazi za govornicom u smislu neke političke konotacije, bar ja ne izlazim iz tih namera. Ali ako već dobro brani stavove vrtića, ja neću da prestanem da govorim o tome, neka izađe, neka kaže da li ona zna ko je krivac za oni 12 miliona dinara. Da se ipak radi o zakonskom rešenju i jasno utvrđenom učešću roditelja u ceni, objasnio je odbornik pokreta Svi za Paraćin Daniel Živković. Članom 50 Zakona o predškolskom vaspitanju i obrazovanju, koji jasno je propisano da je roditelj, odnosno staratelj deteta, učestvuje u obezbeđivanju sredstava za ostvarivanje delatnosti predškolske ustanove, čiji osnivač Republika Srbija, autonomna pokrajina ili jedinica lokalne samouprave, u visini 20% od ekonomske cene po detetu. Jasno stoji u visini 20% ekonomske cene po detetu, tako da ne znam gde ste videli to, najviše 20%. Odbornica Srpske napredne stranke Tatjana Tubica insistirala je na tome da nije govorila o usluzi, već o ceni. Ne znam samo zašto mi stavljate u usta reči da sam nezadovoljna uslugama i da kritikujem usluge koje deca dobijaju u predškolskim ustanovama. Moje dete je takođe išlo u Bambi i vrlo sam zadovoljna bila kako su vodili račun o njemu. Ovde nije bilo reč o tome. Rekli ste da je u pitanju nebriga o deci. Ne, a nisam rekao nebriga o deci. Da se ne vodi briga o deci. Pominjala sam uvek brigu o deci. A ekonomska cena u rasponu od 15.500 koliko je u Nišu, do Paraćina koliko je 21 i nešto, do Beograda 29 i nešto, znači ostavlja okvir za diskusiju. Sad opet pričate o iznosima koliko je u Crnoj Travi, koliko je u Nišu, koliko je u Beogradu, a da spuste sami rekli, što je vrlo neodgovorno i vrlo nefer sa vaše strane, stane, jer niste uopšte ušli u način na koji se izračunava ekonomska cena. To ste sami rekli, a onda kažete kako je tamo ovoliko, vamo ovoliko, a ja nisam se bavila time. Tako da je to vrlo nefer i nije korektno. Ono što o čemu pričamo, to je da je pravilnik ovaj donao ministar Verbić, ja sad očekujem da vi kao prosvetni radnik za ovom govornicom izađete i da tražite smenu ministra Verbića. Zbog štrajka u prosveti, zbog toga što je uradio vrtićima i sve ostalo, to sam očekivao od vas sad posle ove diskusije. Skupština opštine većinom glasova donela rešenje o ekonomskoj ceni.
Na 40. sednici usvojeni su izveštaj o radu Crvenog krsta za prošlu i program za ovu godinu, kao i predlozi odluka o usvajanju plana detaljne regulacije za put Donje Vidovo Čepure i površinske kopove cementare, kao i odluke o izradi strateške procjene uticaja na životnu sredinu ovih kopova. O ovim odlukama je povedena rasprava, kao i odluci o izmjeni i dopune odluke o radnom vremenu ugostiteljskih, trgovinskih i zanatskih objekata, po kojoj se ukida noćni rad gradske apoteke. O tim raspravama će biti više reći u prilogu za sutrašnje izdanje vesti, kao i o promjenama vezanim za prevoz starijih građana, đaka i licu u stanju socijalne potrebe.